svima, dobrodošli na kanal Snaga Bilja, moje ime Momčilo Antonijević. Ja se nalazim na Staroj planini, trenutno smo na oko 2000 metara nadmorske visine, tamo u magli je Midžor. Ovde raste ova divna majčina dušica, evo je tu, raste virak koji ima male, mlade listiće i cvet, raste divlji ljiljan koja je izuzetno retka biljka, u neposrednoj blizini se nalazi mesto na kom ja sad sedim. Evo tu je divizma, tu je hajdučka trava, dakle ima jako mnogo lekovitih biljaka. Nalazimo se zaista u netaknutoj prirodi i nema mnogo ljudi, nije kao na nekim drugim planinama u Srbiji. Ovde je zaista pravi raj za sve ljude koji obožavaju prirodu, koji vole lekovite biljke između ostalog, koji vole da hodaju, da šetaju. A ja danas hoću da vam predstavim posebno ovu biljku do mene, to je srčenjak. On ima ovako ove rozikaste cvetove, ima listove, izvini srčenjaku, takve. Međutim, ono što je kod njega lekovito je njegov rizom, odnosno njegov koren. U njegovom korenu nalazi se ogromna količina taninskih materija, čak može da ide i do 30% tanina. Ima vitamina C, vitamina A, vitamina iz B grupe, ima nekih mikroelemenata koji su prilično retki u biljnom svetu, kao što su recimo selen ili stroncijum. I upravo zbog toga rizom srčenjaka koristi se kao jedan od najpouzdanijih biljnih lekova za zaustavljanje proliva, za normalizovanje crevne flore. Nekada se uz travu od crdobolje i hrastovu koru koristio čak i protiv dizenterije, ali jako je interesantan za jačanje odbrambenih sposobnosti našeg organizma. Posebno se preporučuje rekonvalescentima, ljudima koji su preležali teške bolesti i čijem organizmu je potrebna dodatna energija i potreban brži oporavak. Bubice lete svuda oko nas, ali nam još uvek ne smetaju. Ono što je zanimljivo kod korena srčenjaka je to da on ima jako puno skroba u sebi, kao i beli slez, i zbog toga nije dobro kuvati čaj od korena srčenjaka, već se taj čaj priprema tako što se koren, odnosno rizom srčenjaka, koji se vadi na poznu jesen, što kasnije to bolje, naravno dobro se opere, i sitni se, treba vam 50 grama, to se prelije sa 2 litra mlake vode, ostavi da stoji da prenoći, ujutru se procedi i popije u toku dana ta količina. Od srčenjaka se pravi izuzetno dobra rakija, svidao vam se moj recept za travaricu, morat ćemo da ponovimo sa nekim drugim biljkama. On odlično, recimo, ide uz koren lincure, uz iđirot, uz neke biljke jačeg gorkog ukusa. Ja ću probati da ga stavim u neku drugu novu travaricu, travaricu broj 2. A ja bih voleo da mi, kao i uvek, iznesete svoje sugestije i da kažete o čemu bismo mogli da diskutujemo, o čemu biste volili da vam pričam na kanalu Snaga Bilja.